I dobrodošli ljudi u novi izazov. Danas ćemo da pojedemo ceo quattro sladoled. Pišite da hoćete još neke ovakve izazove, ne kažem ajde teški, mada meni ovo nije teško zato što kao da nikad ne uzmete i pojedete pola celog sladoleda. Mislim, dobro, možda sam to samo ja, ali ajde. Pa da počnemo. Malo se otopio, jebi ga, stojim već pola sata ovde. Da, Instagram, prosječni podrig. Svi zapratite, gubim pratioce. Ovo koliko vidim će jedino biti bolno za zube i to baš. A je, kad imam ovako dugaš brko je komplikovano da slučajno ne pojedem svoj brk, Inače, jedan fun fact, pre nego što sam krenuo da radim ovaj challenge sam ručao, tako da bit će malo teže. Pola sladoleda je za sad otišlo. Ok, ovdje ću samo morati da prekinem snimanje i započnem novo, zato što nemam baš memorija, neću mi nestane memoriju usred snimanja. Tako da vidite me opet za sekund. I evo me nazad, prebacio sam file, pa sad možemo da nastavimo.
krene noć da mi curi. Ostalo otprilike jedna četvrtina mi je baš muka, ne znam da li ću uspjeti realno. Ručak pre ovog nije bio baš najbolja ideja. Sad mi je sinulo thumbnail ideja. Ajde ovako nešto. Naravno da to neće jednom strpati usta zato što bi umro, ono. Ništa ljudi, to je bilo to, znači stvarno ne mogu više, znači nema fizičke sile da ja mogu, ja sam više slagao da bukvalno ispovraćajući se ako unesem, tako da ostalo je nešto ovoliko, možda bi mogao da ga pojedem, ali jeo bi ga tipa još 15-20 minuta što se ono realno ne isplati uopšte gledati. Tako je, to je bilo to od ovog videa. Doviđenja.